Vojko Purić iz sela Drmanovići kod Nove Varoši ponosno ističe da je ceo svoj radni vek proveo nedaleko od svog mesta rođenja. Privatnik je već više od 40 godina, radio je preradu drveta, osnovao je i putarsku firmu, a odnedavno je uplovio i u stočarske vode. Kupio je farmu koja je bila u vlasništvu nekadašnjeg lokalnog giganta i brojala je u srećna vremena i 5000 grla ovaca i 500 krava, ali zbog ekonomske krize vremenom je propadala. Vojko je revitalizovao celu proizvodnju sa nadom u bolje sutra za stočarstvo. Ovo što vidite vi danas, ovde je bila farma prije 30 godina. Ineks poljoprivreda Nova Varoš. I to nije radilo 27-8 godina. Nije radilo. Ja sam pre dve godine kupio i ovo izgradio i vratio iz mrtvih u žive. To sam ja izgradio dosta, to izgradio 90%, prekrio onaj. Ušao, nabavio stado, nabavio krave, muzele, pustio bikove, tovilište, tako da. Sad kod mene ima 150 krava u štali, ima 80 bikova u tovilištu. Imao sam tu 800 ovaca, to sam sad sveo na 100 komada, jer ne postoji matematike, ne postoji nečega da vidiš neku perspektivu. Odmah je naš sagovornik uvideo koliko je teško stočariti na Zlataru. Lako je biti stočar i farmer u Vojvodini. On ima i kukuruz i pšenicu i žito, svo ima, svu hranu ima, a ovde ne, ovde mora da kupi sve, ječam, zob, žito, nabaviš sve, seno da spremaš i ovde si 6 meseci u snegu. Znači, sneg je pao pre mjesec dana, sve je zatvoreno što vidite dole i onda nema 6 meseci. Tako da je ovde stočni fond skup dosta izgajiti, jeste zdrava hrana, jeste se, jeste to, ako hoćemo Evropsku uniju, hoćemo i hoćemo zdravu hranu, jeste to ovde, ali... Ideja gospodina Purića je bila da ponovo zaživi i proizvodnja zlatarskog sira na tradicionalni način i nije žalio sredstva kako bi dobio vrhunski kvalitet mleka. Kod mene mleko se sad prirede, sad ste gledali kod mene odmah, onog momenta ide u preradu. One sekunde, znači freško. I vidjeli ste iz muzilišta kaka, ne muzilice one koje se vuču po tome, to su iz muzilišta, znači pravo, koje se onda posle peru sama, sad vremena se peru iz muzilišta sa svim dodacima koji idu na pranje. Sve sam ja po pesu tu kupio, od poljoprivrednih mašina, sve sam ja to, nikakav kredit ja nisam dobio kad se tiče ove farme, ovdje sam uzmao kredit nijoko od 1 dinar. Da bi osigurao plasman proizvoda sa ove farme, Vojko je proširio biznis i upustio se u turističke vode, pa je pre dve godine otvorio i hotel. Kod mene niste da ste bili u hotelu, kod mene svako drugi, treći dan se kolje tele. Znači sve je zdravo i peti dan potrebno. Kolje se tele i sveže meso, ne znam, svako jutro ima mleko, ide sveže mleko odale, znači ide kajmak uvek odale, naš, znači domaći pravi kajmak, ide sir naš domaći u hotelu. I mi nismo imali problem sa plasmanom, mi to plasiramo samo u našem hotelu i nemamo probleme s tim. I koji god je on je kazao svaka čast, gde ima se nabavilo. Obim posla porodice Purić zahteva veliki broj radnika i tu je nastao prvi veliki problem za našeg domaćina. Ja sam počeo još jedan hotel da radim, međutim, problem je ovde u Novoj Varoši ogroman. Moram da vam kažem da je nekad Nova Varoš imala 24.000 stanovnika, danas ima 7.000 stanovnika. Moram da to kažem da Nova Varoš imala 8.500 zaposlenih, danas nema ni 900. Problem je sa radnom snagom. Evo, ja sam drugi hotel napravio, ne znam šta ću. Gde da nađem konobara, gde da nađem kuvara, gde da nađem neko da radi. Tako da je problem na ovim našim krajima to. Dodatni problem predstavlja već pomenutih 6 meseci snega, što znači da je potrebno mnogo sredstava za ishranu ovako brojne farme. Pa ja imam namjer da to rasprodam sve. Zašto? Jer ne vidim budućnosti u ovom. Ne vidim, ne bih želio da moja djeca ostane u ovoj budućnosti. Vidim da to niko ne vidi nas. Znači, niko nas nije postio, evo 2,5 godine, niko nas nije postio, osim nekog veterinara, nekog inspektora poljoprivrednog koji dođe tu. Niko drugi nas nije postio, kaže šta može država pomoći u ovom kraju, u ovom narodu, šta može pomoći. Evo, lično mene, ovaj poljoprivred, vidjeli ste onu stoku. Znači, to je bogatstvo sutra. Znači, bogatstvo je to jedno u ovom kraju, verujte. Ovdje možda živim sigurno, evo, sad ja imam tu 15 ljudi zaposlenih. Znači, 15 ljudi zaposlenih, ali verite da ja i to polako gledam da rastrojim, da to sve smaknem, ostavim na 5-6 krava koje sam uvezao. Ja sam krave dosta uvezao, uvezao sam 50 i nešto krava sam uvezao i tako ću na njima da smanjim, ostavim na 10 krava, to je držim ništa više. Vojkov radni vek je na izmaku, stoga on ne brine za sebe, ali mu je najveći problem što će svoje porodici u nasledstvo ostaviti brojne poteškoće.
ipak nada se da će država pomoći i koliko je u njihovoj moći zaustaviti odliv stanovništva. To bi predstavljao prvi korak za renesansu stočarstva na obroncima Zlatara.